ne verujem. Mada, mada neko ovo hoće da tako predstavi, ali ja mislim da ne. Barom što se tiče našeg ovde. Jer on, ja mogu samo govoriti o prostoru koji, u kom deluje naša služba. Ja barom nemam informacija da toga ima, sem što ima priča. Priče su jedno, a istina je sasvim drugo. Pa ne bih da ih uvredim, ali izgleda na današnje vreme svako voli da dobije. Izuzev običnog čoveka koji nema šta ni od koga da dobije. To je kod nas pomalo normalno. To ne bih znao tačno da kažem, ali ako se ne radi brzo i efikasno, postoji mogućnost da jeste. Jeste. Da. Jeste. Mislim, ja lično nisam imala, ali čujem od koji idu da ima. To ne znam. Ja čujem razne priče, kao što čujem razne priče u zdravstvu, u obrazovanju. I ja mislim da ima tamo dosta ljudi koji su korumpirani i koji bi za pare uradili ono što nije dobro i što nije primereno ljudima koji su na takvom nekom odgovornom mestu. Apsolutno, pa sve sfere. To je najveće zlo korupcije u ovoj državi. Mi smo imali, ako me je poznato u ovom gradu u Zrenjaninu, lokalni antikorupcijski forum, takozvani LAF. On je postojao do 2013. godine. Znači, ne samo, mi smo prvi u Srbiji kao grad Zrenjanin osnovali lokalni antikorupcijski forum. Znači, imali smo kancelariju. To je sve ukinuto, to više ništa ne postoji. Vjerovatno da jeste, vjerovatno. Nemam dokaza, neću da tvrdim, ali ne samo kod nas, nego bilo gde u svijetu. Takav je svijet, nažalost. Pa ja nemam iskustva, zaista nemam iskustva i ne mogu da kažem. Ono što drugi govore, ja nemam tog iskustva i niko mi nikad ništa nije tražio. A pravi se da kažem, nisam ni nudila. Sve je u ovom društvu, pa onda kao ne, ali javno ne, a tajno. Znate šta, ko nam je postavio, recimo ovako, sud, policija uhapsi, sud osudi, ja u apelacionom sudu oslobodim. Pa da, gospodice, kako to? Znači, to je sve smišljeno, ne bi li nas posvađalo do temelja i podelilo u dva tabora. Za mene, meni je 81 godina, ali za mene lično to je tako. Nisam ni jednoj stranci, jesam golubar, jesam... Volim da pecam, roštilj, društvo, ali ja mislim da nam je još jedan put da nam se deda rodi, pa da stane na čelo, onda bi sve drugačije bilo. Verovatno je koji sve drugo. Ali verovatno nešto postoji. Nešto postoji, jer da bi bilo sve da se radi onako kako treba, to bi sve na vreme bi se i odradilo i ljudi ne bi bilo toliko u nedoumici godinama čekajući nešto da bi to bila pravda. A pre svega nemamo pravdu ni svaki dan. Od kad ustanemo dok ne legnemo, pravde nema. Ne bih izdvojila pravosuđe iz cele državne zajednice, a u principu ne mislim da su svi korumpirani. Mislim, ne mislim stvarno tako.